я сама Аня. А я сама Надя. Добре, Дашки, наш новий влог. І що ж тут знати? Надя каже. Йдемо за Сербію. І ой, почему ми будемо такі? Будь до Сербії, мамо. Що радимо там? І так, страшно нещо пратити нас кроз наше купування. І ево, ми смо тренутно у реду, чекамо. Да, йдемо да дамо торби і чекаємо карти. І онда йдемо в Юру. Ište ovu torbu, da li možete da verete da smo se nas tri spakovali u ovu torbu, jednu, malu, za 5 dana. A onda ga i tata. Ja. Sve nije baš malo. Pa jeste. Evo ga avion. I evo uzeli smo karte. Ne čuju nas ništa, evo pogledajte avion. Naš avion je roze. Moramo ovdje da čekamo. Sad ćemo da se ukrcamo. I idemo. Penjemo. Penjemo. Ulazimo u avion. Nađa, ko će do prozora? Ja. Ne, hajde. A moje je. Nađa, ulazi. Čekaj. Nađa. Smestile smo se. Mama. Ođe, ti imam jakne. Mama, drži kafe. Hoćeš? Da. Sećemo da. Sećemo, sećemo. Mada se plaši. Da, zato što je pre neki dan onaj avion izgubljen i ne znam ja. Aj, plašim se kad izlećem. Znaš? Ne mogu da dišem. Čuti. Nađa se plaši, zato mora da gleda. Ide ti pomalo, ne smiješ čuti. Pravilnik što trebaš da radiš kad se nešto... I vidi kako trebaš da stoješ u vodi i da se držiš s ljudima. Nađa, prekini. Ako si samo ovako, ako si ovako. Prekini. Nađa, nemaš ako kreneš da tako što radiš? Umukne. Užas, užas, strašno. Vidi kako se radiš. Vidi kako se ovo stavlja. Gde je ovo? Gde je, nađa. To valjda ono samo ispadne. Pa da, znaš ono kao u filmovi. Aha, ovo su pori. A ovdje, a ispod središta ono što si našao? Da, da. Vidi kako trebaš da puziš. Ne, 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 ne. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome aboard this easier flight going to Belgrade. It is a pleasure to greet Miss Billy Plus holders and frequent flyers on board. Please make sure that all your carry-on items are placed safely underneath the seat marked to you or your head compartment. When loading your head compartment, select your customs and be informed that all electronic devices should be in flight mode. Should you have any doubts if your device is suitable to use after takeoff, please kindly switch it off now. Thank you. Još jedan dobro dan danu za svoje, budućno je Bizera za Belgrade. Želimo da pozdravimo putnike sa pregledom pasom koji vas koji... Savjetujemo da ostanete vaš središnjima vezanih pojaseva kad god je to moguće. Ukoliko vam je potrebno bilo kakva pomoć tokom leta, ne sumnjivajte se na kontakte za članove posade. Još jednom vas ćemo oslobodit da je bušenje u avionu uključujući i elektronski tigretator. Evo upravo ja i Nađa sad gledamo neku seriju dok se vozimo i još malo stižemo. Tako, Nađa kaže ćao. Planine. Sletali smo i upravo smo stigli na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. Sada idemo! Dobro, ipak nam torba nije toliko malo. Stvarno smo mnogo srećne i evo sad smo u kolima i idemo za Požarevac. I evo stigli smo kući i čekalo nas jedno iznenađenje. Hoćete da vas snimim? Ne. Ko hoće, dođite! Ajde, ko hoće? Ćao! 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 I da vam pokažem šta nas je dočekalo. Mnogo lijepo, mnogo lijepo. Vidite šta piše, prelepo je. Dobrodošli, volimo vas! Preslatko.
sam se pojela kasu. Idemo se zavuče u švadu. Idemo da beremo jagode. Da. Znate da smo juče došli i sad imamo da beremo jagode. Ete s nama. I Nađa je pobedila jer kaže da ovdje ima bube i sad ja moram sama da berem sa Marijom. Ako se pitate ko je Marija, ona je moja sestra od tetke. Daj bre. Jagode, jagode, volim jagode. Ja obožavam jagode. Jagode i trešnje, to je moja omiljena voća i lubenica. Berme jagode! Evo donali smo joj jagode, pošto gospođica plaši se buba. Ali su lijepe. Anđela, šta radiš? Daj meni jednu. Ne, ovo je srbljiva. Mnogo su lijepe trešnice. Trešnice bliznakinje. Jo, bože, vidite što Nađa radi. Penjice na drvo, a? Nađa. Ma nemoj da nam padneš, uberi nam neke lijepe trešnje. Nađa, paukni na leđima. Stvarno, to uopće nije smiješno. Ali ozbiljno. Dobro, šalila sam se. Naljutila se. Dajte. Sad se Nađa naljutila na mene jer znam da ima pau, da je bio pauk na leđima. Ali stvarno, vi ne možete zamisliti koliko se ona plaši za bez veze tih malih stvorenja paukova. Buba, strašno. Strašno. I jedemo sladoled. Naš omiljeni, šta ti je? Kapno, ti izvini. To je naš omiljeni sladoled u Požarecu u Disneylandu. Njam, njam. Njam, njam, njam. Vidite fontanicu. Baš je toplo, da vas vidite sunce, nebo. Toplo. Nađa, topi su sada, gledaj. Vama i nemamo konekciju jer nam ne radi internet. A evo Nađa odavde čitam. Ja vidim vaše komentare, da li dolazite u bus je do 3. Ne, ne dolazimo. Pa možda i odemo. Teko čeras, jer ja idem da radim nakon. A da. Ali mislim da će svi da odu jer više ne radi. Nemamo internet. A ne. I evo nas trenutno kod druge bake. Sad smo i kod nje ručale sve i svašta. I pričale s njom, to je mamina mama. I evo Nađa je zaspala. Vidite ovu lepoticu, uspavanu lepoticu. Nađa. Mnogo mi se sviđaju i ja ne znam kako se zove samo nove devike koje sam radila, ali...
zove se Marija Risteski i stvarno mnogo dobro radi, baš mi se sviđa nokti, tako da baš i hvala. Novi dan, novo jutro i danas je Nađina matura, ja sam se sad probudila, da. I Nađa je već budna odavno, ja mislim, spremna, sad je jako rano ujutru. I Nađa sad treba da ide kod frizera, da se sprema na frizuru, na sve. Danas je matura, tako da danas ćete biti uz nas i vidjeti celu njenu maturu. I kao što možete da primetite, jako je lijepo vreme. I evo je naša Nađica, spremna odavno. Ne znam što da radim sa svojom kosom, iskreno, ali mislim da ću da je vežu. Jer ima ovo užasno. Jo. Na zdravlje. Hvala. Znate da su danas i na radiju rekli da je najlepši ponedeljak. Znači će biti 29 stepeni, bukvalno leto. Ja sam magazinca. Da, vi. Sad treba da idem da se... Bože, šta mi je moja alergija? Zdravo, mama. Vidite ovo. Kako mi je lijepo majca i sad piši. Girl power. Evo, ja sam sad spremna. I sad, pošto je Nađa tišla da se vidi s drugaricom, ja i mama idemo kod frizera, da se mi još šišamo. Šišam se, dotre. Šalim se, ne šišam se. Tako da, idemo kod frizera. I sad čekaj, sad ću da se šišam. O Bože, ti kako meni smiješno stoji ovo kad mi je do vrata. Užas. Užas. Setkam kosu. Zdravo, Nađa. Zdravo, mama. Evo, Nađa se. Počele su pripreme. I evo, gotova je moja frizura za Nađinu maturu. Ispeglala sam se. I baš mi se sviđa. I eno, upravo sad Nađi prave frizuru. Idemo da vidimo. Ćao, Nađa, kad ti čupa? Nije, Nađa je mnogo osjetljiva. Ađa, molim. Ja ulazim u kadar. Neka, će da te usnimimo malo, šta fali. Lijepe su. Evo sad ću, čekaj, evo naša kuma Daca, glavni majstor. I Milena. I evo, Nađa sad pravi frizuru za njenu maturu. Biće najljepše, evo tako, Nađa? Tako je. I daj, pravimo frizuru kod najbolje frizerke. Da, sad ću da vam pokažem koji je. Kako se beše izgovara? Still line. Still line. Da, sad ću da vam pokažem kako izgleda od spolja, da svi dođe to da pravite frizuru. Still line i to je iza muzeja, znate, svi u Požarevci. Kogod živi u Požarevci, neka dođe da pravi frizuru, to sam i ja pravila za maturu. Najlepši frizur. Ne, ali... Kao ja i Nađa. Mora se zakačiti. Ali nešto ovdje čudnije na slici tu nešto. Ćao, Nađa. Vidite moju mamu kako ubija njenu šišku. Da se vidimo, mama. Ubija mi to sam i šta jedna šiška pravi problem. Sad će Nađa da se šminka. Daj da im pokažem kako će da izgleda. Ne, tek će da vide. Da, to je iznenađenje. Evo, Nađa završava sa spremanjem i došli su da je vide moja drugarica Nina, javi se. Da, tako, približi mi skroz. Ajde, dalje se sad isključuje. Ne, ajde. Kako lepo, ja ne mogu da naravno. Je lijepo? Prelepo je. Pogledaj. I sad je mi čekamo i poslije ćete da je vidite. Biće najlepše tamo, znaš? Hoće, pa naravno da hoće. Vidite kako se smeška, a opasnosti. I ovdje dok ja sad čekam da Nađa završi, jedem tortu. Moja omiljena torta. Dubuš. Njam, njam. Tako, čekam nje. Evo, krenuli smo kući, tj. Prvo idemo kod tete.
da se čujemo s našim taticom, da mu pokažemo kako je Nađa lijepa jer on nažalost nije mogao da dođe jer radi i mnogo nam je žao, da. I idemo na Skype da se čujemo s njim, da vidi Nađicu lepoticu. Tako. I baba nas vozi kod tetice naše, kaže čao baba. Ćao. Našu babu možda i znate, zato što naša baka je bila vaspitačica. Mnogima, tako da možda je vam je bila vaspitačica. U Požarevcu i u Kostolcu. Pričali smo s našim taticom i sad moramo brzo da idemo kući, da se Nađa obuče njenu haljinicu, da se sprema, jer uskoro dolazi... Jer uskoro dolazi drug po nju. Evo ga je Veljko, brat. Bar u kameru, naš brat. I on ide na maturu. Sad ću vam pokažem da, inače Nađa i Veljko su išli zajedno u odeljenje. Sad ću vam pokažem njegov buket za odej. Samo da im ne njegov buket za njegovu drugaricu Anu. Veljko, gdje je cveće? Gdje je cveće? Bravo! A evo nam je Nađica lepotica. Ko bi trebao za Niko? Oni vidi se ovdje, evo ovdje. Niko, gdje je cveće, samo da pokažem. I don't know. Vidite, eto. Nije ovdje. Znači, gdje je cveće? Znači, ga slikam, što mi dragi. Daj da pokažem moje cveće. Znate da ja čuvam cveće koje sam ja dobila za maturu od mog druga. Jako je suvo, teta mi je sačuvala. Vidite moje cveće. Ovo iza. Čekajte, svetlo. To je bio moj buket sa 5 ruža. Ovo je marinova, da? Vidite, imala sam i ovo što sija. Pa dajte se, bro, nema. Prelijepo. I zato ja čuvam. A, tamo je u sobi. Na vitrini, na toj u kuhinu. Sad ću da vam pokažem. A, pa evo ga. A, evo ga cveće, buketić. Za Anicu. Za Veljko će da dati. Ana je Nađina najbolja drugarica i Veljko, naš brat, ide sa Anom na maturu i evo ga cveće. Što sam lijepa, bože. Bože, kako je lijepa. Neki mi nisu prepoznali. Zašto se dvojčica se slikaju sa nama i vidjela Anđelu? Hej, jel Anđela sa YouTube kanala Anđela i Nađa? Anđela, Anđela, i se slikamo. I dođe one. I Anđela kaže, pa i tu je i Nađa. Gde je? Evo, stigli smo kući, vidite šta nam je baka lijepo i deka napravili trešnjici, buketići, cveće, ružica. Evo, Nađa, jel je trešnje? Obožavamo trešnje. Ćao, baba. Lale. Pravili ste nam i torticu za Nađinu maturu. Joho, vidiš šta piše, Nađa. Ana! Srce! Anđele i Nađa. Joho. Hvala, vidite kako je lijepo. Joho, bože. Evo nas! Jej! Evo je prva maturankinja. Mogu ne razlišati. Ana Nađa je otišla sa drugom u restoran i mi idemo da je vidimo. Ovo su moje drugarice. Ovo je tako. Zla Kristina. Da, ja sam zla Kristina. Zdravo. I evo stižemo i sad ćete vidjeti tu situaciju zajedno s nama. Moramo da ga zapušimo. Sad ćemo da ih nađemo, da ih sve slikamo i snimimo. Ne možemo da nađemo Nađu. Marija, gdje je Nađa? Nemoj je Anđela. Neko čuva sam neče, gdje je Nađa? Pa gdje su, oni nisu ni uškili. Maj počinite i vidite. Ne počekuju. Nismo ne. Thank you.
Kažete čao! Evo je mama kralj! Kažete čao! Onda sam Nađa Marijana. Eno vam Nađa isto. Iza mene. Iza mene. Dođi, dođi. Evo je u žutoj haljini. Anđela će da vam pomekne. Ajo. Pa nu. Da ne mora puti. Ja. Ja. Znači da ćemo da budemo u videu. Meni noge. Mi ćemo videti. Vama još treba se potpišiti. Ajde. Dele se autogrami. Nađa, hoće devojčica još nešto? Pikaju se! Evo smo na Nađinoj maturi i konačno smo pali mrak dok smo završili slikanje sa svima. Bilo je mnogo njih koji htjeli da se slikaju sa nama, koji su htjeli da se slikaju, joj, ne znam što priču. Bilo je mnogo njih koji su htjeli da se slikaju sa nama, sve ih puno pozdravljamo. Ćao. I Nađa je najlepša, ja nisam u fokusu. Da. I Nađa je najlepša bila. Da, jeste. Ja kažem da. I vidjet ćete sve i nadam se da će vam se mnogo svidjeti i uživamo. I evo da vam pokažem, ima jedne devojčice koje bi voljela da budu u videu. Ćao! Nađa i Nađa su najbolje, da kažemo. Ajde, ko hoće neka doći? Najlepši dan u životu. Da, najlepši. Jednostavno najlepši. Voljena sam za YouTube. I to bi bilo tako, bude još nešto interesantno. Moja sjeka maka koja, znate, ne voli da se snima, ali evo došla da me ljubi. Znači, ja stavno gledam u stovu. Ako bude još nešto interesantno, vidimo se. Ćao! Ćao! Vidite kako su slatki svi. Hajde vidite! Hajde, vi ste u videu! Ćao! Vidite kako su svi prelepi. Novo jutro, konačno. Probudila sam se.
na 10 stigla, tek skoro, pa ću da idem da vam je pokažem. Evo ga, njeno cveće. Vidite što je lijepo. I kaže da se super provela, meni je mnogo drago. I tako, vidite, meni je opet počela alergija, strašno, zato nisam uopšte našminkana. To jest nemam maskaru, kao obično. A bez maskara ja nemam trepavice. I dobro, što ćeš. Zdravo svima, ja sam malo prišla kod zubara. I sada je tačno 7 sati i 3 minuta. I Nađa još uvek spava, samo da znate. I iako su oni došli jutro, zamislite, posle maturke došli su u 7 sati, sad ćemo mi na... Ne, što upamo u 7 sati, oni su došli oko 9, pola 10, nemam pojma kako je bilo. Šta je ovo, majko moja? Znači, ona je zaspala se kidajući šminku. Možda. Na pojma nije mi jasno kako jedna oko jedna šminka, no jedna nije. Nađa. Nađa. Gde si, Nađa? Ajde da nam pričaš kako ti je bilo. Oj, frizura, vidite ovu frizuru, molim vas. Ustani! Nađa, ajde će izlaziš. Njel, kako izlaziš? Nađa, ajde će da izlaziš. Ona je izašla, vratila se. Još spava. Veljko nam je bio dobar, ustala je ranije. Si izlazio? Znači, vreme za izlazak, 7 sati. Ajde, ona će sad izlaze, odmah spava, izlazi, nađe samo to radi. Vidite koliko ima sati. Već su se dogovorili u 8 sati izlazi. To su Bata i Seka koji su bili juče na maturi. Kako ste se proveli? Kažite nešto. Ekstra. Ne možeš mi još nekako sam. Frizuru, molim vas. Evo, Nađa se sad spremila za grad, da vam pokažem kako je lijepa, vidite vi nju. Ja sam spustila onu moju, fokus to, ja sam spustila onu moju frizuru i meni je bukvalno ovako ispalo. I mnogo je lijepo stoji, zar ne? Mnogo je lijepa, neobična Nađa. Tako da, vi znate da sam ja došla kući u 10 i ja sam skinula moja trepavica i krenula skešmiku i rekao sam, ne, umora sam ja za to i lega sam da spam. Probudila se u 7. I onda se probudila tako što su... U 7 uvečera. Mislim, nisam ja čula, nego je čuo moj brat, pošto sam spavila kod brata. Brat je čuo kako se Anđela dere na prozor da im otvorimo vrata jer nemaju ključ. Da, zaključali vrata, mi otišli i oni spavaju i tako. I tako, i onda sam ja se probudila i onda nisam htjela da ustanem i onda mi Veljko rekao, treba da izađemo. Veljko, inače naš brat skočila. I ja sam ustala. Naš brat od tetke. Da, a Nađice... Što sam tada ti pitan, kako si se provela, kaži nam? Meni je ovo bila najbolja noć u mom životu i jutro. Stvarno mi je bilo prelepo, znači igrali smo, plesali, skakali, pevali i sve je bilo savršeno i jako mi se svidjelo. I da, mnogo smo sretni, ja sam sretni. Kao da je bila moja matura, ja sam sa svima sam se slikala. Došlo je mnogo vas, jer mi verujete. I tako smo se slikali sa vama i dve devojčice iz Beograda. Moramo da vam pokažemo što je donele nam ovo. Da, moramo da vam pokažemo šta su one to nama donele. Pogledaj mi facu. Jesi sigurno da su iz Beograda? Da. Piše Anđela i Nađa, najsmešnije, najlepše i najbolje. Prelepo je. Hvala vam puno! I ja sad imam da slikam Nađu, Nađa ide u grad. Hajde Nađa! Idem da jedem slanu palačinku. Pohovanu. Ništa nisam jela. Meni da doneseš obavezno Nađa. Jutro sam jela sam jednu pljeskavicu i to je to. Da. Uzukače. Uzukače. Tražim šta ću da obučem od onoga što sam ponela. I ja idem u grad. Ne znam koju majicu da obučem. Crnu, maskinastu, ovu na štrafte. Ili ovu sivu, ili ovu roze. Ne znam, ne znam, boga mi, ne znam. Ne znam. Sad ću da vidim pa idem u grad. Evo je Nađina haljina. Ja sam sad u moje školi, sad ćete da vidite moje drugarice. Ko želi da izađe u mom snimku? Ako, ovo ovde je Ana, ova ovde je Ana. Aleksinja, to su dve moje najbolje drugarice. Onda ovdje se pomerimo, ovo je Milica, i ovo je Dunja, i tamo je Jeca, Jeca kaže ćao! Ćao!
I ovo ovdje je Kaća. I ovdje tamo je Iva. I ja njih sve mnogo volim. Zašto lažiš? Danas sam došla, danas je sreda. I ne znam kako sam blagovala juče, niti prekriče, niti bilo koji dan. I došla sam malo da budem sa njima u školi. I posle škole ili za vreme časa ću da vam sjedim, tako da, ćao! Ja se vraćam! Zašto? Izgleda će da pada kiš. Dođi da se snimamo. Ćao! Ajde, odem ja, ja ćeš unutra! Zašto idete? Da bi se da će kiš ostariti. Sad ću da vam pokažem moju školu, vidite. Ajde si mi s tom. Ovamo je hol. Eno ga direktor. Tamo je hol, mi sad idemo kaj sali za fizičku, vidite ove trofeje. I diplome. Ajme, drug! Dušan, nemam reći. Nemam reći. Mi smo trenutno na času geografije, a nam ga nastavnik. Šta radite? Gledamo Kim Kardashian. Gledajte Ana, izubijaju noge. Stoma, da se radite. Stakala se nego. Znači, neći da snimaš, a? Mahnite. Mahni, Ana. Znači će znati da ovo ide u video. Hvala Kizer. Dobro. Bože, kažete se čao. Čao! Čao! Nadja je baš popio. I tako mi je, i tako nama prođe odbor. Dok te ljubim! Evo ovako je u mojej školi, vidite, moj drug se penje na svetlo. Ja sam se te odmor slikala sa decom i nisam jela, tako da sam sad izašla neko mi sladoj i sad idemo na čas. Imamo i turi, jel? Da. Ja pričam imamo, ja uopšte ne idem ovdje u školu, ali ja sam ostala u petom dva. Sad smo osmo dva, ali ja sam ostala u petom dva. Ok, neko viče Nađa. I evo ga neki čas fizičkog, sad ću da ih snim. A mi moramo da požurimo da pojedemo ovaj sladoj i idemo na čas. Ćao! Sad smo bili na jednoj maturi da vidimo kako su bili lijepi svi i sad se vraćamo kući. Kuća je Jovana, moja drugarica. Sledite Davida, mog druga. Iz detinstva. Zdravo svima. Ja sam Anđela. Ja sam Nađa i dobrodošli u naš novi video. Danas radimo vlog. Anđela je nešto poludala. Šta radimo? Challenge. Ja sam rekla vlog, a ti kažeš challenge. A radimo, ili možu ovako, ajde da vidimo koji će daći vlog onda napraviti. Ajde. Čekaj. Danas radimo challenge koja će veći balon da napravi od škovake. Ajde. 3, 4, 7. 4! Čekaj. Neću. Ne, idem mi koja će više da puca. Malo su... Ovo su orbit žvaki, inače one ne prave balone, tako da ćemo ipak da promenimo challenge koja će više da puca. Ajde. Čekaj. Ajde. Ajde. Ne važi se. Ne znaš što gubiš. Ajde. I ovdje imaš veće, daj mi još jednu. Odakle? Ne važi, imaš pit u usta. Ajde. Pobjeda! Nam dobro. To šta, šest puta više zvodem. Mi se malo šalimo, mi smo Anđeline najbolje drugarice, ja sam Kristina. Ja sam Jovana. Jovana.
Sad trebamo da radimo neki challenge, ne znam ja kako se zove. Anđeli i Nađe su sa fanovima. Idemo da ja snimamo. Pa je nama... Čekaj da im pože! Ne tako. Pa je nama malo dosadno pa smo učili da se malo sprdamo. Da, idemo kod njih. Da, idemo da vam pokažemo. Anđela! Ajde! Mi smo se da snijemo za tvoj vlog. E, imamo novi challenge, smo radile, koja će više bolje. Znaš kako smo challenge napravili? Da, znaš kako smo challenge napravili? Pucali smo balonima. Da, koja će više da pukne balon? Kakva balona? I reka smo, zdravo svima. Čekaj, čekaj. Da, ovo su inače Anđeli Nađe sa fanovima, a mi se dosađujemo, pa smo odlučili da mua, a sada ćemo stvarno da radimo challenge. Ćao! Ćao! Ovo je posljednje veče. Ako se pitate što sam ovako, sve sam umazana od nečega, ne smijem da vam kažem od čega. Bili smo ovdje s drugaricama. Evo, mama sad sklanja ovo naše od kamere. I ovo je naša baka. Ćao, bako! Ćao! Upravo smo snimali video s drugaricama koje ćete uskoro vidjeti. Očekujte ih, tako da bit će strava, bit će jako zanimljivo. I ovo je zadnje večer. Ovo Nađe još uvijek na terasi sa društvom, idem ja malo s njima. Posjedemo da spavamo, sutra opet na avion i opet u Francusku. I tako, i onda se vidimo tek na leto. Pijemo naša bak. Kaste, ćao! Ćao! Ja sam prvi. Imaš 4 suba, da znaš. Anđela, 20 suba. Tima! 12! Lični Anđa, šta radi? Možeš ti meni, šta? On je već dobio popis. Kaj ste njima? Koji ste radi? 5. A ovo je YouTube. A moguć? Najverovatnije, kaži im ćao. Mora da bude, čao. Play stop. Da, play stop puta i pričajte u polu, da nam bude. E, hvala! Ajde ti inako. Mama, Sveto, Nino. Ćao, Nino! Ćao. Pa spusti ruku, Nino. Pa Nino, komšinice, Nino. Ivo, čuvam. Ja ću ovo. Neću se mi kupam. Šta se nam kaže, mami? To nam pišetka. Anđele, Nađe, stavljaj! Ne znam da si ljuti, jesu. Mi su ima moje devojke poruci. A ovdje imaš devojke, pa koliko imaš godina? 30. Ne laži, zvane se. Imam ga! A mi su brisalo moje slovo V. Sad pišem opus. Ja, pa vidim. Kako vi imate godine? 2. Daj još jedan flomaster. Daj nekako. Zašto niste pojeli još flomaster? Si stimila ove ruke. Jesu. Mene još ne popišu. Ja sam prvi! Či ja mogu play da pokažem? Ajde se stavite tako ruku. Koliko vi imate godina? 26. 26! On ima jednu, on ima jednu. On je prvorođenč. Da. Može zati. Može! Kako se zavis? Da vidim ja taj zagrijaj, ajmo ponovo taj zagrijaj. A ja? Ajde, možda ti je! Možda ti je! A možda da napišete od Nađe za play stop, molim vas. Od Nađe? Od Nađe za play stop, tako se zove kanal. Od Nađe, od Nađe li Nađe? Molim vas te gledajte, to je smrtno! Smrtni kanal! To se ne gleda! Njao, ste slatki! I Nađe? Koga ja se zagrijim? Mene, Anđela! Play stop! Nino, nisam se videla! Odvajali smo. Kad doćemo. Evo, skoro. O, Nino. Gde je Marta? Marta je. Sada će ti zajedniško da si znao. Da ne pišemo. A zašto na ruke? Imate papire, ne? Imao mi što da stavimo u školi. Ali hoće tu. Mene ste u školi teretnici. Da, da, tako je, tako je. On je teretnici, da se potpiše. Dobro, vika, ajde, vika, mršta. Ćao. Ćao! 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 Bodyguard! Pozdrav za koga? Za Mihajlo. O, super! Miki, imaš pozdrave puno! A na što ovo ide? Na YouTube? Na YouTube? Nina, što ne bijaju? Moram da snim. Vidi ga. Neno!
I no be. Halo. Angela. Našla sam kad smo male, Nađa. Nađa je. Da. Sedim sad sa njom. Male, će da ti Angela, možeš se slikamo sa ovom? Ajde. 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 Redom, Milu. Redom, redom, redom. Ajde. Sad ćemo naste. Moj vi. Mislim, mađi, ja ću da je uzim. Znam. E, pa pozdravi Tijanu, hoću ja. Hoću. Moda. Ja, majko. Kako te začini? Ja, pa lupo, brate. Igor, ćeš ti da se slikaš? Spakovali smo se. Evo krećemo. Gotov je naš mali put. Raspust. Da, 5 dana. Ćao. Ćao. Tišti smo. Zdravo svima. Šta radite? Evo mi se javljamo iz toaleta. Pogledajte kako je lep toalet. Naravno, Nikola te su i to gore. Ode su uđe. Evo žena. I ok. Ok, žena. Mislim žena, označava ženski toalet. Da, znači, pa je to ovo kako je lijep. Da. Da. Da li vam još neko snimao? Ne bih rekla. Ali mi eto, radimo toalet tour. Jo, vrela je voda, pipnje. Piše neka kumina, pa na gajdu si pustila. Peri, ruke, peri. Demo i demo. Ali upoznate tetu. Teto! Ovo je moja teta. Ja nju mnogo volim. Ali ona više voli Anđelu. Da, za mene najbolja teta. Nije tačno. Jo, strašno. Nije tačno. Sestre. Moja teta se zove Žaklina, zove Žak. I ja sam teta. To je moja najbolja teta. U avionu smo. Anđela je sad ustala. Javi se, kaži ćao. I mi smo ustašeli. Vidite, boli uši. Mi smo ustatili i sad treba da izađemo iz aviona. Evo, paš ću ja nizalazati. Mene boli vrat. Ja ne čujem ništa. Anđela su kao imam zapušen uši. A ja sam spavala ovako. Sad mi tu boli vrat. Evo nam ga roze avion. Evo smo bile. Zagladila. Evo tu ga tata. Stima. Ma. Da. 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 Da.
I... Evo sad idemo kući. Nadamo se da ćemo se ovaj vlog svidjeti. Obavezno ga lajkujte ako vam se sviđa. Prijatite se na naš kanal, komentarišite i vidimo se. Ćao! Ćao!